kako spava, čovjek koji se udušio. Koji čovjek može da se udušio? Nisam tvoj tip. Ti imaš dečka, brate. Ne, izvini. Jutro, pičku, bre, mater. Lud sam, bre, ej. Šta je, bre, bilo, bre, stani ima da vas jebu u bulju. Ti ih tuci, jebi ih, brate, radim što hoćeš, ja im oprosti. Ja.